da li smatrate... Čim? U stvari, daću kratku uvod da bih pojasnila zašto vas ovo pitam. Malo pre, pre možda 15 minuta ste mi obe rekle da ste vi u korektnim odnosima, ne gledajući situaciju koja se ipak ne može izbeći i zanemariti, a ta situacija je čovek između vas. Pa bih vas onda pitala kako, da li smatrate da je normalno uopšte da vas dve sedite i prijateljski komentarišete analni seks i slobodanu polni organ? Hvala. Igra istine. Igra istine. A to? To je bila igra istine. Igra istine. Da, no comment. To je bila igra istine. Mislim se tu zezli, to je bilo ugašeno svetlo. Kako vi sve to vidite, čujete? Ugašeno svetlo, da se ne smije. Mi smo mislili da kamera ne rade. Kad se ugasi svetlo, mi smo da ta kamera ne rade i onda se malo zaneštamo. Da, mi smo se tu zezeli. I poslednje pitanje je bilo pred spavanje. Luna mi je postavila. Kako beše? Šta je šta? Ne, nije. Majko, prebaci. Da, sa Slobodanom šta mi je bilo najlepše, to je bilo poslednje pitanje, da, malo bolestno skroz, malo više, ali to je bilo igristine, stvarno smo se zezali, to su bila pitanja, Bože me sačuvaj. Šta si rekao, Slobo, nisam tijelo, izvini. Šta si rekao? Ko, ja? Vidite, imam samo na ruku, rekao, malo pažnje da sve. Ne, to je bilo to. Možete da bila... ste primjeri što sad? Ne, to je bila igra istine i zezali smo se i pričali smo... Pričali smo istinu, igra istine je pričaš istinu, tako? Tako da ne vidim ništa loše, a što se tiče barem moje strane, ja sam odgovarala iskreno sve što su me pitali. I to je to. Ja sam rekla da, ne znam ko je bio pitan za taj analni seks, ali ja sam to prokomentarisala da to ne treba da se radi, zato što se stvaraju, ako na procesu krivice... To ste ovde za stolom. Ne, pa ne. Sad ja sam što Andrija ima danijski iznad glave. Čim se ugase, sve to prebaci. Tako da, A hoćeš prekineš, hvala ti. A sad ti sam poslednji put govorim. Rekla sam to, objašnjavala sam za... Batora! To smo za stolom objašnjavali, a igra istine je bila u sobi, ali... To je bilo samo šala i istina i tako dalje. Hvala, da li Luna što kaže? Pa, svega što se desilo ovde, ja mislim da je to najmanje bolesno što je bila ta igra istine. Ovde je apsolutno sve bolesna po meni, ali šta ću, tu sam, gde sam, bolesna sam, najgora, šta da radim? Nemam izbora, moram da se prilagodim situaciji, stvarno smo se zezali, mislim, šta da radim? I mi smo pričali o tome više puta, i u sobi, i ovde za stolom, i u pubu, i gde nismo, i ovde u dnevnoj sobi, tako da ništa čudno. Za nas ovde, za vas verovatno jeste. Evo neka Sloba kaže nešto. Pa, upravo sam htela, ali hvala ti Luna, možeš i da me odmeniš malo, nije problem. Slobo, kako si ti, pošto kaže Luna prilagođava se situaciji, kako si ti prilagođavaš ovoj situaciji da je tvoja supruga još uvek zakonita i tvoja sadašnja izabranica komentarišu, na primer? To. A nisam mi svoje komentarišala nikoga. Evo, misli na džoku. Ko je to? Prvo, dobroveče se u ovom studiju. Dobroveče. Želim da pozdravim svoju porodicu, sve prijatelje vas u studiju. Naravno, prelepo izgledate svi, pogotovo ti si, Dora. Izvini, nisam te čula. Pa kažem, a to ne čuje? Ne, nisam te zaista čula šta si rekao. Ne, rekao, svi lepo izgledate u studiju, zaista večeras, ali ti posebno. Hvala puno. I da očestim praznike napred, naravno. Evo je treća izabranica Sloboda naroda. Ima mesto, da. Točno igra istine. Luna, ako bi mogla da me ne titulišeš, ja bi ti zahvalila. Ne, šalim se. Jako se lepa, ja se slažem. Izvoli, Sloboda. Ne znam šta su pričali, ako je pozitivno... Što radeš, bio si tu? Bio sam u toalet. Nemoj da lažeš, nije, bio je tu. To je bila igra istine, bre. Bio je, samo u toalet. U toalet sam bio. To je Jackson rekao... Šteta što nisi čuo šta smo pričali. I ja sam rekao da me ne zanima, ako je pozitivno prihvatam sve, ako je negativno ništa ne prihvatam. Ali kriz. Ne, oni su to pričali neku uopštenu priču o svemu tomu, da li su dotakli mene ili ne, ne znam stvarno čega. Kija i matura ovde najviše pričaju o seksu. Kija priča, sadamo o seksu! A ja je kao matura, ja je kanal. I onda ti kao meni, nemoj je kao ti kanal. Ja sam... I bila situacija kada se ja izjeriram, to je ovde za stolom sam i sto puta smo se nešto nas dve zakačile. Kada ona kaže, ne znam, ne lupaj, nije, ili tako, još ti nije da sad kao,
da to nešto nije iskreno. Ja sam osoba koja pokaže starta kad neko gotiv. Ma sam ja nju čak i rekla da je ona ušla ovde sa stavom i sa tim da je ušla mene, da bi sam njako slobio rekao kad je ona ušla, sad će ona mene da me tretira, da me kanali, da me vređa, što i ima prava. Ja sam rekla da bi ja čutala, da ja ne bi ništa ne odgovarala jer nemam prava ništa da kažem, jer sam, eto, uradila to što sam uradila. I, ali stvarno, to što kažeš, zaista, ja stvarno nju ugotim i rekla sam, prije mi više nego pole, to je šta pole, da mi troje ljudi prije u kući s kojima mogu da pričam. Kažem, pokušavam da stvarno ostavim to, tu priču sa slobom i da kad sam se on ne priča. Ajde, prijatelji, priče da je ojka, brate, mi je sam kao meni našto. Nisam, Kijem, sigurno si srećan zato što znaš da u svojim radu imaš još jednog člana koji ti je tu veoma blizu. Ne, Matilde, nego kao... Ne, da sam je fan, ali ja stvarno iskreno, ja sam pokazala da sam valjda iskrena osoba, valjda sam pokazala. I sve što radim, radim iskreno, tako da i kad mi nešto zasmeta za Kristinu, ja to i njemu i kažem, možda nije kao da ja sad čutim i se pravim nude ili tako nešto. Znam da je ovo ljudima smešno i da je nenormalno, verujte mi, vi niste ovdje, da sam kako ovdje. Govorim što stvari mnogo drugačije i kao što sam neka primora, mi smo na neke stvari, prilagođavamo se i to je to. Ovo sigurno ne bi bilo ovako da smo napolju, ali ovdje smo, gdje smo, prihvatili smo i to je to, nemamo.